poraz u sportu najlakše preboleti pobedama. Beli su Vranju nezasluženo izgubili utakmicu od Dinama. Novi derbi igraju u nedelju u Pirotu protiv Imenjaka i Svilajnca. Biće to duel dve ekipe koje su izjednačene na tabeli. Dočekujemo ekipu Svilajnca, ekipa koja gaji sličan stil igre, koja hoće da igra, koja traži posed. I verovatno nas očekuje kvalitetan derbi jer smo i sa istim brojem bodova na kraju krajeva na tabeli. Ne treba biti veliki stručan, pogled na tabelu sve govori, moramo pod hitno da popravimo realizaciju. Naravno, posed bez golova ne vredi ništa, radimo na tome, vraća nam se Petrović, pokušavamo na sve moguće načine da popravimo skor. Do sada imamo stvarno procenat postignutih golova je stvarno nedopustivo mali. Šef stručnog štaba Belih Stanković već ima tim za nedelju. U pristupu igri se ništa neće menjati. Kakav je bio u Vranju samopojačanim, znači sa više pritiska, sa više presinga. Mi smo naročito kod ulaska u igru i u progresiji imali dobre stvari tamo. Falila je završnica, falila je ta treća trećina, falila je brzina pre svega i tu sad vidimo šansu. Prosto moramo da napadamo protivnika, da napadamo leđa protivniku, da sa više brzine nastupimo na toj utakmici i da dođemo do pobjede. U tim se posle izdržane kazne vraća napadač Filip Petrović. Mnogo se očekuje od iskusnog Stefanovića. On žali zbog poraza u Vranju, ističe da podižu nivo igre i očekuje pobedu u nedelju. Da, naravno, u prošloj utakmici falila je završnica. Lično ja sam imao neke 200% šanse, možda morao sam bolje da reagujem. Posle tih promašenih šansi mi smo primili gol i onda tok utakmici ide u nekom drugom smeru. Mislim da dižemo nivo igre, da igramo kvalitetno, da igramo onu našu igru. Šef je već tu 2-3 nedelje, ima neke svoje zahteve, mi se polako uklopamo u njegov sistem rada. Mislim da u subotu jeste imperativ, to jest u nedelju je imperativ pobeda, naravno, mislim da zaslužimo po kvalitetu ekipe više broj bodova nego to što govori tabela trenutno, ali tek je početak, promenili smo stručni štab, to je šefa stručnog štaba i mislim da u nedelju uz dobar pristup igri i samo da ispunimo ono što šef traži u slučajnici da pobjeda neće biti problem. Nadam se da ćemo i ovom pobjedom da vratimo što više publike na tribinama i ja ih pozivam da nas podržem u nedelju i da bude naš 12. igrač jer ćemo Protiv Timoka atmosfera na tribinama bila odlična. Očekujemo još više navijača u nedelju. Utakmica Radnički Pirot, Radnički Svilajnac igra se od 15:30. Snimak celog toka susreta na našem programu iste večeri od 21:10.